Mesec oktobar je posvećen čitav starijima, počevši od 1. oktobra koji je Međunarodni dan starijih, koji smo obeležili tada kada je trebalo, a ono što nam je još preostalo u ovom mesecu jeste, kao što si ti i najavio, izbor za najstarijeg sugrađanina ili sugrađanku. Do sada su to uglavnom bile sugrađanke i ono što nas još takođe očekuje u ovom mesecu, pored onih 6 aktivnosti koje smo obavili do sada, jeste da ćemo održati jednu tribinu sa svima onima koji su značajni baš za starije osobe, znači sa direktorkom Centra za socijalni rad, koordinatorkom udruženja 4+1, predsednikom udruženja penzionera, predsednicom udruženja penzionera i invalida i svima onima ostalima koji se prosto bave, znači starima. Trudit ćemo se da prosto sve one probleme koji se tiču starijih negde iznesemo i da pokušamo da ih sistematizujemo i negde prezentujemo javnosti, prosto je to da bi se negde čuo i glas onih koji brinu o starijima i koji smatraju da starijima treba još nešto, a starijima naravno uvek treba još mnogo toga, naročito u ovom periodu kada je zaista ejdžizam prilično izražen, nažalost. Naravno, tu su takođe aktivnosti vezane za Dečiju nedelju. Naravno da, ovo je prosto period kada se nama prepliću 3 različite aktivnosti. To je mesec solidarnosti koji traje od 14. septembra do 17. oktobra, mesec starih, odnosno sunčana jesen života koja traje čitav oktobar i Dečija nedelja koja je započela 7. i traje do 14. oktobra, tako da i u okviru Dečije nedelje naravno imamo aktivnosti koje se tiču upravo dece, pa smo tako organizovali i trku za srećnije detinjstvo koja ima humanitarni karakter i koja pomaže deci koja su socijalno ugrožena. Organizovali smo i prezentaciju aktivnosti svima za decu koja učestvuju na toj trci. Prosto organizovali smo i posetu svratištu za decu ulice u Novom Sadu, gde smo im prikazali tehnike i veštine pružanja laičke prve pomoći.